Mi smo se još 1994. u ovoj predstavi, koja na neki način je osnov za ove interaktivne displejeve, bavili tim problemom kontinuiteta ili diskontinuiteta savremene umetnosti kod nas, u Srbiji, odnosno u staroj Jugoslaviji. Ovde znači imate izložbu ili multimedijalnu akciju koja ima nekoliko različitih odgovora, inspiracija, provokacija, kroz zenitizam. Взгляд ли вам меркне торли, в прошлое станем ли пялиться, крепи у мира на горле пролетариата пальцы. Грудью вперед бравой, флагами неба оклеивай. Кто там шагает правой? Левой, левой, левой! Машины, машины, пиратички, сестры, воздух, Revolucija počinje kada moralni zakon ne postoji, a pisani zakoni se primenjuju samo na sirotinje, a vi ste sirotinja, građani. Revolucija počinje kada umetnici prestanu da budu kukavice i progovore na sav glas. Revolucija počinje kada su zabranjene slobodna misao i slobodna reč. A vi ste zabranjeni građani. Tražila sam da sam ovdje lutala, preživljavala sam, strahovala, i Panka nije bio. Čuvaj ga, molim te.